mnogi od nas koji smo ga stvarno voljeli će reći, je li moguće da je prošlo već godinu dana? Stvarno, neverovatno. I danas obeležavamo godišnjicu smrti Ivana Tasovca. Koncertom posvećenom njemu, Beogradska filharmonija je sinoć najavila i novu sezonu i po želji nekadašnjeg direktora predstavila taj klavir poslednje generacije, zove se Marke Steinway, a zove se Steinway Spirio R. I sad, u kakvom je to instrumentu reč? I zašto je on Ivanu Tasovcu bio toliko važan? Kako će izgledati nova koncertna sezona? Sve to ćemo sada da proći ćemo kroz ta pitanja, odnosno odgovore će dati njegove dugogodišnje i veoma bliske saradnice. Ksenija Milošević, ona je zamenik koncertmajstora Beogradske filharmonije. Dobro jutro, Ksenija. I hvala mnogo što si došla. I Jelena Milošinović, menadžer za odnose sa javnošću Beogradske filharmonije. Dobro jutro i hvala mnogo, Jelena, što si ovde. I stvarno je neverovatno da je prošlo već godinu dana. Mislim, to je meni... Neverovatno, baš smo to i juče komentarisali, rekao, Bože, kako vreme prođe. I kako izgleda... Kako izgleda život filharmonije bez njega? Njegov duh je zaista prisutan u zgradi, to smo se svi pitali kad se to, nažalost, tako iznenada desilo, svi smo bili stvarno u šoku i stvarno smo se pitali kako li će sada da izgleda na život. Mi prosto funkcionišemo kao stvarno velika porodica, to nije fraza, stvarno jeste tako. Filharmonija je svima nama druga kuća, mi smo tu preko 20 godina, skoro 25. Tako da kad ulazite u taj hram muzike, kao da ulazite u svoju kuću. I ne znam, bilo je neobično u početku, međutim njegova energija je tu prisutna i njegov duh, on je stvarno ostavio jedan veliki pečat. Da, mislim, zvuči to onako kao fraza, ali jeste to jedan neizbrisiv trag koji je ostavio. I sećam se kad smo se čule prošle nedelje, onda si mi, ti si mi stvari rekla, jel možda veruješ da je prošlo godinu dana? I rekla si mi da je on imao mnoge želje, ali da mu je ova ostala neostvarena i onda si mi rekla da ste to uspeli da ostvarite i da ćete predstaviti u sredu uveče klavir poslednje generacije Steinway Spirio R i mi smo jedini koji ga imamo u regionu. Što ga je Tasa toliko želeo? A ovaj klavir zaista je potpuno jednako Tasa. Klavir je toliko inovativan, pruža nestvarne kreativne mogućnosti zato što je u pitanju jedan klasični akustički instrument, ali koji ima najsavremeniju i prefinjeniju tehnologiju digitalnu u sebi, tako da on, vrlo jednostavno rečeno, zaista svira sam. Može da reprodukuje puno primera iz bogate muzičke biblioteke Steinway kompanije, ali to su zapravo živa izvođenja koje klavir onda reprodukuje sa sve pokretanjem dirki i čekića i žica. I u stvari je tako on i svirao Tasovac sinoć, ja? Upravo tako. Zato smo mi želeli da prvo, naravno, uz nevericu da ga Tasa nije dočekao, ali zaista on je predstavljao celo to njegovo kreativno ludilo, se stvarno može simbolično prikazati tim klavirom. Jako nam je bilo stalo da tu želju ostvarimo i na taj način zaista slaveći tu lucidnost, progresivnost, na taj način smo želeli da posvetimo sećanja Jelda na njega i prve tonove praktično cvirao Tasa, to je za nas bilo stvarno i emotivno i evo sada to možemo i da vidimo, klavir je zaista svirao sam prema Tasinom nakadašnjem izvođenju finala Šubertove sonate, Jelda prema njegovim prstima, ali je zaista nestvaran taj efekat uživog sviranja. Znači, mi ovde ne govorimo o nekom audio iskustvu, već zaista o nekom čak lepom posthumanom primeru kako tehnologija i visoka umetnost stvarno mogu ići ruku pod ruku. Pa dobro, što smo uvek osporavali. A Tasa nije. Znači, Tasa uvek bio onaj koji je branio YouTube. Ako hoće deca da gledaju telefon, neka gledaju, samo im dajte dobar sadržaj. To je bio on. I zaista, eto, stvarno vidimo, prosto neki ljudi ne umiru. I sinu smo imali, naravno, utisak stvarno da je tu, mi to imamo svakoga dana i oko, naravno, nam jako nedostaje. Da, pa mogu da zamislim, ali kažu svi koji su bili sinoć da su bila te pomešane emocije i tuge i sreće s druge strane što mu je ispunjena i ta želja koju je imao. A kako se ansambl osjećao sinoć? Pa isto, stvarno je vrlo specifično
iskustvo i taj doživljaj kada je Jelena najavila njegovo izvođenje i zaista imate osjećaj kao da je on tu, evo mislim sad se ježim, stvarno imate osjećaj kao da je on tu, mislim i jeste tu. Kada se setimo sad njega, bio je onako, neko će reći, veoma lucidan, ali je bio duhovit, ekscentričan je bio, jeste, veoma je bio ekscentričan i bio je svoj nekako, šta god da je radio, imao je tu svoju liniju koju je pratio i nije se mnogo bazirao na spoljašnje faktore. On je uvek stajao iza svojih reći, svojih dela. I ma koliko da se nama često stvarno to činilo nekad i suludo, moram reći, on je to uvek uspeo na kraju da sprovede u delo i uvek bude na kraju tako kako je on to i zamislio. Tako da mi smo stvarno rasli zajedno i uspeo je Filharmoniju da postavi na jedne stabilne noge upravo, eto, i da i kad njega ne bude jednog dana da mi prosto znamo u kojem napravio je instituciju, da, što nije bilo lako, pogotovo u ovo vreme i u vreme u koje je Filharmonija nekako se gradila i stvarno nije, mi smo mislim, ja sam došla pre nego što je Ivan došao za direktora i zaista sam prosto svedočila jednoj revoluciji u našoj kući. Tako da zaista sam ponosna i mislim da smo svi ponosni članovi Filharmonije. A kako se ta revolucija sprovodi u delo? Dakle, dođe neko... Nijedna revolucija nije laka. Pa zato i pitam. Dođe neko koji je entuzijasta, trebalo ga je shvatiti, trebalo ga je poštovati, što sam sigurna da nije bio problem u tom muzičkom smislu, ali nije bilo lako možda shvatiti ga i poverovati mu da će njegova ideja moći da se pretoči u delo. U Srbiji takva kakva jeste, u zemlji gde nešto baš nismo zainteresovani mnogo za klasiku, Filharmonija je postala takva institucija da se onako u društvima priča je li imate godišnju kartu, je li imate kartu za koncert. Dakle, nije jednostavno doći do karte za koncert. I zato su sva ta velika otvaranja sezona uvek bila mnogo važna. Ovo je bilo i važno i emotivno. Mislim, što... Stvarno jeste. Mislim, nije bilo lako od kad se vratim sada 20 godina unazad. Stvarno nije. Imali smo često i sukobe mišljenja, znači, kao i u svakoj porodici gde ima i svađe, i ljubavi i svega. Znači, svašta smo prošli zajedno. Ne kažem da smo se uvek slagali, da smo imali isto mišljenje po pitanju nekih stvari, ali smo svi imali ogroman entuzijazam. I to je nešto, prosto bili smo naravno i 20 godina mlađi, pa smo živeli na tom entuzijazmu i stvarno smo zajedničkim snagama, mislim, prosto orkestar i ceo stao iza njegovih ideja i zajedno smo prosto to sproveli, sve njegove ideje u delo i došli tu gde jesmo danas, upravo da smo mi simbol kulture. Pa jeste, apsolutno, da. I govorio je da je veliki čovek onoliko koliko sanja i misli veliko. Koliko je on sanjao veliko? Imao je razne snove koje je iznosio i javno, a šta je sanjao veliko, a što je govorio samo vama, užem krugu? Ta se radio sve ono što ga zabavlja. I on je suštinski merio uspešnost određene zamisli, da li to nama svima pruža osjećaj zabave, uživanja. Ja nikada neću zaboraviti kada smo, on je bio i glumac kod nas, imali smo priču o vojniku Stravinskog, koji je režirao Nikola Zavišić, svirali su naravno naše kolege, pošto je to muzičko-scensko delo. I Tasa je bio u ulozi tog vojnika, to je zapravo trostruka jedna uloga. Ja se sećam, posle prve probe, odemo kod njega u kancelariju i on kaže, Bože, koliko volim ovaj posao. Tako je, i to je ono što je zaista imanentno od njega ka svima nama. I retko kada mi kažemo da idemo na posao, gotovo nikada. Ono, idemo u Filharmoniju ili što kažeš, idemo malo te kuće, otvaramo vrata, pobrkamo kuće. Ali to je stvarno krenulo od njega i eto, ostalo je i mi želimo naravno da tako je. I to je velika stvar koju je uradio. Pa imao je, samo da dodam, imao je hrabrost i uvek da zapravo izađe iz nekih stereotipa koje prate klasičnu muziku. Znači, on je bio vrlo inovativan u tom nekom smislu
dozvoljava nam da obučemo i minić i suknju. Onajaka srcka, nek se vidi i noga, nek se... Mislim, prosto takav je bio. Da, da. I ovaj, mislim da na taj način je zapravo... Bio u skladu sa vremenom. Tako je, uspeo je na taj način zapravo i da približi negde klasičnu muziku svim kategorijama. Znači, mi imamo serije koncerata bukvalno od beba do najstarije populacije. Mi smo pokrili sve... Pa znam i taj koncert za bebe, sećam se kad smo ga mi predstavljali u programu, mi smo svi bili iznenadi kakav koncert za bebe. To su nama najomiljeniji koncerti u sezoni za bebe i za decu. To je bebe puze po bini i odvezuju vam pertle. Mislim, potpuno jedan spontani moment, ali nikad nismo imali neki plač ili neku lošu reakciju. Samo kad prestanete da svirate. Samo kad prestanemo da svirate. Tako da najmlađa publika je u stvari možda čak i najmerodavnija. Oni su iskreni potpuno u svojim reakcijama. Ali sanjao je tu novu zgradu Beogradske filharmonije. Projekat je urađen, to je ono što znamo, ali dokle se stiglo sad sa realizacijom? Mi očekujemo stvarno da i gradnja krene za nekih godinu dana. Dugo trene to posao, pogotovo ovaj nevidljivi deo koji se tiče dozvola administracije, koji nije toliko atraktivan, koliko kada zaista dođe do tog čuvenog kamena temeljca. Ono što je najvažnije jeste da je projekat izabran, da je to rešenje koje nekako liči na Beogradsku filharmoniju, ono je monumentalno, ali lagano, nekako nenametljivo, prosto to će biti jedna zgrada, ne samo unutra, nego će se vreme i oko izvanje provoditi, koje na jedan lep način spaja i prirodu i gradnu, naravno muziku i arhitekturu, tako da znamo da bi je Tasa mnogo voleo, mislimo se stvarno ono potpuno svojim i duhom i radom posvetio toj zgradi i zaista, mislim, sve najbolje naravno prenosimo u nju, treba biti strpljivi i sačekati. A šta je plan neki, dakle, da imamo zgradu kad? Ovako, iskustva sva u svetskoj gradnji, pošto su ovo monumentalni projekti, građevinci kažu da je najkomplikovaniji aerodrom, a onda idu koncertne dvorane. Jer, naravno, aerodrom nam se radi, vidimo da je dosta komplikovano, dobro. Znači, akustika najveći problem. Akustika diktira sve, jer sve vi morate da razmišljate o parkingu u odnosu na poziciju sale, tako da stvarno kada se gradi ovako na način na koji treba, onda je to jedan vrlo ovako detaljan posao. I ta iskustva su da stvarno ne može da traje ispod 4 godine, gotovo nemoguće. Od momenta početka gradnje. Od momenta početka. Mi ćemo sad da vidimo koliko ćemo mi da budemo u presto prestisimo tempu. Naravno, ono, imamo stvarno i svaku podršku. Pogotovo smo srećni da je arhitektica Amanda Levitt, baš ta, jer nekako ona je ne samo profesionalizmom, nego i prosto ličnim zalaganjem, iako je to Tasovca, nažalost, nije upoznala, ali i ona je odmah doživala i prvo našu ljubav i njegov duh, tako da nekako je i lično vrlo uključena u ovaj projekat. I cela sezona je po sloganom na dobrom putu. I simbolično, i zaista, i bukvalno. I otvaranje ćete takođe posvetiti Ivanu Tasovcu 30. septembra koncertom koji će izgledati kako? Kao što si rekla, svaki koncert u ovoj sezoni nosi naziv jednog grada, pa ćemo mi praviti te muzičke ture po svetskim metropolama. Logično počinjemo od Beograda. I specijalno za ovu priliku imamo porudžbinu Beogradske filharmonije kompozitoru Aleksandru Sedlaru i on je napisao kompoziciju Oda Beogradu, Beograd na Odi i bit će vrlo specijalna i vrlo Tasa stil i filharmonijski stil zato što će publika moći u njoj i da učestvuje. Ko voli da peva, dobrodošao je sutra na Kolarac, tako da mi ovako želimo da bude iznenađenje, ali evo malo da došapnemo da to je ono što najviše filharmonija voli, da publiku spaja sa orkestrom i izvođačima, da tu prosto ne postoji taj neki zid između. Zatim izvodimo srpska premijera dela Isidora Žebeljan, Frula i Flamingosi, što zaista zaokružuju ovu temu Beograda. Završavamo sa simfonijom broj 5 Čajkovskog, jer je to delo koje je Beogradska filharmonija najčešće u svojoj istoriji izvodila. Naš hit. Tako je, tako da sve... Jeste, tako da sve onako u omaž Beogradu, filharmoniji i naravno Ivanu Tasovcu i rekla bi zaista...
ono što je stvarno karakteristično za njega, to je samo da nije dosadno. Tako da i eto, tako mi i nastavljamo, eto vidimo i po ovom otvaranju sezone, da je u prvom planu prosto ta interakcija i da zajedno stvaramo i kreiramo muziku. Da, ma divno. Mislim, toliko lepe stvari radite da je uvek zadovoljstvo videti vas, porazgovarati, malo sa vama uzeti, malo te vaše pozitivne energije.